Zimmer, Zimmer, frei. Dio ćao ni Amer. Nemam pojma. Kako se to ponašaš? Hoćeš da te dam otkaz, a? Kako hoćeš. A dobro, šta ti sad fali? Aj, Memo, reci mi, šta ti fali, molim te? Fali mi da mi platiš platu. Plata, plata, više si ka papiga, razumiš? Pa jesam ti rekao da ću ti platiti do kraja mjeseca. E, pa to slušam ja, koliko već, od kako su me ulovio. Pa šta onda? Pa slušaj, ako ne sluša, stavi čepiće. Uš! Stavim čepiće, ja tebi više neću ništa rad, sve dok me ne platiš, a dotad ću ja štrajkat. Eli, a još možda štrajka glađu? E, toki budala nisam. Malo gleduj i pogledaj malo, a, kako lipo radiš, sinjorina. E, krepivu jedan. Kako si ti glupa što im radiš za džaba, pojma nemaš. Šta je? Imam ja svoje načine naplate. Reci mi, hoćeš se baviti Amerikancem? Neću, štrajkam. Nećeš. E, dobro, onda je u mojim rukama. Pa ne znam, valjda što prije, šta je? A, moram ići, moram ići. Ajde, bok, bok, bok. A, dobar dan. Vi na tekmu, ha? Ja. Na utakmicu, jel? No, I go on beach. A, svi malo, da. Lijepo, lijepo. This suit and, no... Kaciga. Štitili mene from bullets in Iraq. A vi to mislite sad ići fotografirati, a? To vam baš nije pametno, kod nas malo je opasno. Adrenaline is much stronger than common sense, yeah. Znam, ali ja se svejedno malo bojim za vas. Don't worry, yeah. I know what I'm doing, okay? Da. Vrlo ste hrabri. To je rijetkost kod nas, sresti tako hrabrog muškarca. Uspješnog. Uspješnog, yeah. Da. Pa kažu tako. Yeah. Iza svakog uspješnog muškarca stoji još uspješnija žena. Women. Women donosi samo problem. Yeah. Oh, zašto? Yeah. Pa ne svaka, sigurno. Svaka druga. Da. Yeah, bye, see you later. Bye. To meni očinilo ona Luce, ona višica šta. Ajme, meni, majko, majko! Tako, molim to, stavaj! Ajme, vrat, ajme! A kako možeš tako raditi, ali ja nisi to sad sve učinio. Ajde, ti plime pa doću, pa nisam me dobetila u kada. Pa, što će ti kada nema dobre moći se? Ajde, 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 izvolite. Juj, zaboravio, ja ne radim, štrajkam. Molim vas. Još jedan dinosaur. Još jedan. Pa šta je ovo, otjeli u Jurassic Park? Bože moj, što sam ja tebi skrivio. Moja teta, to sam ti ja sve sama uredila. Šta ću ti govori, kad god je šta tribalo, i okej, ide na ribe. E, i ulovija konobara. Ništa boje od ove mrčine nisam ni očekivala. Ali lipo smo ti govorile, materija. Pušti Anđelu upeža, lujo je čovjek za tebe. E, još veći lupež. No, znoš ti. Pa nemoj me, babo, štapom bez veze udara. A to ti je preventivno, prije nego što ti kakva pizdarija padne na pamet. Slušaj, ne moram ovo trpiti, Anđe. Dobro, pa smiri se. Hajde, nego što umrem, imam vam nešto važno za reć. E, aj babu, aj. Ti si, nesrićo, moju Anđu nagovorija da me pošaje u oni starački dom.
Ali ja sam se vratila jer hoću umriti u svojoj kući. Dobit ćete moju polovicu od tela. Babo moja, to ti je najpametnije što ti iz tog groblja od usta izašlo, razumiješ? Dobit ćete polovicu ako platite moj dug Anti. Ma čekaj, ko je nadima? Ma koji je dug? Ma šta ti to govoriš, teta? Slušaj, babo, idi tamo od kuci došla i biži mi s očiju, aj. A kako hoćeš, mogu ja i nekom drugom prodat, a pa ti vidi. A možeš danas i umrit, šišmišu jedan. Sad što daj? Muči! Šta ti je? Muči i ti sad. Slušaj me šta ti govorim. Tu si mi se došla širit, jel? E, ovako me slušaj, vaš moj lips. Pa neš dobit ništa i gotovo. Ja i kragu. Moj, ti kradu, znaš? Ne radim, štrajkujem, ne radim. Sve do sada. Znači, tražim zdravstveno osiguranje, regres tražim. Regres. Plaćen, godišnji. Aj. Plaćen. Onda ću mu još tražiti. Sorry, who's that old man? Interesting old man. Ne znam, Jarane, ne znam ništa, Jarane, ne znam. Sorry, is possible to make a photo of him? Ne mogu ti ja pomoći, stvarno, ja sam ti u štrajku, ja štrajkujem. What? Štrajk, znaš šta je štrajk? Štrajk? What is štrajk? I don't know. Odakle si? I'm from Las Vegas, States. Znaš li gdje je Zagvozd? What? Zagvozd. Zagvozd? I don't know. Kako ću ja sad tebi objasniti šta je štrajk ako ti ne znaš gdje je Zagvozd? Hajde prošetaj. What? Papak jedan. Oh, I know what is papak. Ko ti je rekao da me možeš snimat, ha? Oh, sorry? Nema ništa muhti, znaš. Nema pride ni u starog dide. Sorry, koliko money? A dogovorit ćemo se. Čovjek, se ovdje skoncentrate pred vas. A, tu ste! Bok, Leo, baš sam se pitala kad ćete se vratiti. Ja pokušao to make a photo of him, but on neće for free. Foto, pa ja ću foto for free, ha? Može? Ajde, dođi lipo to, ajde. Okay. Dođi, nekaj ćemo se zajedno. Krilo. Okay. Okay. Ali samo za foto. Yes. Ida. Sidamo. Svi slobodno. Budi prirode. Dobro, dolje. Šta je? Šta je? Šta je to, mam? Slušaj me, babetino. Ako ti dam ovaj sanduk ovdje, hoće se ti onda lipo pokupi iz hotela da se dogovorimo kad čovjek iz Mjurina, aj? Ajde, to je moje lopo, ajde, da lupeš. Pa šta si toliko ščapala, nima šol? A šta ti tri, ajde vam? Pa daj mi pokaj šta. Pa ne dam, znaš, ja sam dao ruje. Šta si se prepala, kada mi triba taj sanduk? Trebao sam ti davno za vrno vratom, ti, papo. A vidim, ti si se već spakirala za onaj svit. Jesam, ma sam se predomislila. Aj, biš radi, aj. No, taračke, prste k sebi. Je, kad mi takva mladica kaže. Ma, ženo Božja, ja te već godinu dana čekam da mi vratiš dug. Od kad si pokojnoj Ani prodala svoj dio otela. E, ali i ja sam ti rekla da ću ti vratit. A vjeruj mi na rič. Ja na tebi vjerujem. Pa nisam ja pan s kruške. Ma ne brini ti ništa, šovde ćeš dobiti. Ajde sad, Livo, ajde. A kada? A dobit ćeš, ajde. A šta misliš, na prvoga Livoga, a? Ajde, zbogon. Jeli, misli da sam ja... Zbogon. Zbogon, a? Ajde. Ide, ide. Zbogon. Ma vratit ću se. Dobro.
aja, aja, u, ajde, mekano, fino, u kušiću, a, evo ga. Ajme, mene, ajde, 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 Joke moj, vidiš ti šta sam ja doživjela od vlastite tetke, a? Slušaj, ja tu ne vidim problema. Uzet ću i nju i one kariole i sve ću baci vanka. Ajme, meni pa ti nemaš srca, pa šta pokojna mater da me čuje, Bog joj duši, pokojna kako mater. Moš tako, nema ni duše ni srca, šta ti? Ja je dvori neću. A jel, a ko će? A ko će? A ne zna. Slušaj, Memo, moga bi se ti malo onda pobriniti o mojoj tetki Luci? O tetki? E, o tetki. Ne brinem se ni o svojih šest da se brinem o tvojoj. Ma ne, pa kako ti možeš ovo tolerirati da on odbija moje naredbe, a? Ja sam, gospođo draga, u štrajku. Ja vam štrajkujem i ne možete me smatrati više svojim robom. Ako ne znate, nek vam baš muž ispriča. Ovo je cilj svih popizija. Znaš šta ja, Joke, ti si ga doveja, to ti s njimi sredi. Strajk ja proglašavam otvorenim, a moji zahtjevi se nalaze na formatu A4 koji možete pročitati. A šta misliš da si taj u komunizmu, jeli? Šta je tebi, poludija, krevet, posteljina, šta još još? Topli obrok, ko da nisi izija pola kujnje. Prijava, prijaviš te ja policiji. Zdravstveno ti ne treba jer si bosanac. Plata. Kad budu ti zahtjevi ispunjeni, Memo će nastaviti sa poslom. Watch my lips, ne može. Može, može, prijatelji moj, inače ja štrajkam ovdje... Dobro, slušaj, ajde više za čepe, evo daću ti krevet posteljinu, samo mi se diš tog poda, molim, ajde. No, kao krevet i posteljinu, ja hoću sve da mi ispuniš, šta ćeš živjeti, ne mogu ja jest krevet i posteljinu. Slušaj me, moram onog dinosaura Antu izbaciti iz hotela, jer ćemo ostati bez njega, ostat ćemo bez hotela. Pa dobro, znam da moramo, a jel moramo Memi dat platu, zato što ću gledati sve, jel moramo? Aj, moramo, ajmo jedna, aj, šije, šete, oto, šije, oto, uve, moja! Nije! Tako nije! Trica! Aj, šije, šete, oto, moja! Ne moš prekija na oto, moja! Oto, oto, moja! Znaš koliko je oto, ti ne znaš, Italijans, oto je 5+3, oto! 8! Osam? Moja? Kako kad je Oto 5? Nije Oto 5, nego je Oto 8. Uno, due, tre, quattro, cinque. Cinque. Sei, sete, Oto, nove, dieci. Do mene, do mene. Do tebe, Ajmo nešto što nema strani jezik, Jen, dva, tri, plis. Jen, dva, tri, plis. Treba nam treći. Ne budela. Cimer, cimer, fraj. Zob od divljina mene privuko tu. I follow, how I say... follow, slijedi. Ja, slijedi tag krvi i barut. Ja, krvi. I eat breakfast sa ljudožderi in Tasmania. A da. Sa Maori ručak. And supper on Hawaii, uživao. I to sve u jednom danu? Yeah, one day, yeah. Aj, pa što onda radite ovdje, ne razumijem. I heard bad stories about your country. Ali ja skupeš hrabrosti i došao tu. Da, da. I bought bulletproof ruksak. No, mind. Ruksak, da. Pa neprobojni, pa što će vam to tu? Ja kad radiš, nosiš glavu u torba i dobar safe bag, ja? Znate, ja bi isto tako rado putovala svijetu. Oh, really? Da, da, odmah bi ja. Not impossible. Jel? Možemo odmah ići. Not yet, no. Kad ja se vratiš sa zadatak. Da? Maybe I take you with me. Stvarno. Ja vas čekam spremna, može? Oh, really? Really. Really? Dogovoreno. Moja božena ka naručna, baš sam tebe tribala. Što je, gazdarice? Tribala bi mi se, pobrini za tetku Lucu. A vidite da ja ovako i onako imam pune ruke posla. Ubijate veliki rade. Da, ubija me. Ma imaš samo te lancune rasprostri. Gazdarice, ja ne moram to više trpit.
Dobro, sad ću vam to učiniti, ali nemojte se čuditi kad jedan dan bo žena jednostavno ode. Aha. Vidi ti, da? Ne. Pa, vidi, vidi. Pa vidi, ovim mladima više ništa ne smiješ ni reći, je li to se ludo živčano? A što bi bilo da se ti dušo moja ka ja okozila u životu, je li? Ona vucibatina me tila za David, mene, staru ženu. On bi tija biti šef u mojoj kući. A, nije on i gazdarica ništa bolja. Stalo me nešto... Božena ovo, Božena ono, neće, Božena više neće. I ti si mi ta neki biser što ga je more izbacilo. Budi sretna da s takvom jezičinom možeš imat posa. Slušajte, teta, zamijenila sam ovaj vaš jastuk, malo je grba, to vam nije dobro za kralježnicu. Ajde, sve sam vam dugo pripremila, bok. Ne diraj ti kuši! O, gazda! Hop, hop! Kuši! Daj, vragu, daj mi taj kuši. Evo, gazda, šta će vam taj kuši, vidite kako izgleda. Emi je odličan, on nema nikakav. Ediraj, kuši! Vrati mi moj kušin. Pa stavila sam novi u sobu, novi. Ali ti ne razumiješ, to ti je sentimentalna vrijednost. Znaš, 10 godina je podavno, vratim ga. Dobro, znam, ali Jošku sam ga sad dala, ja ga više nijem. Ajme meni, moj kušin kod tog antikrista. Teta, voli vam joj, voli ćete me. Slušaj, Anđe moja, neće biti sreće, nego će mora ono Antu prdanju, razumiješ, eliminirati. Si normalan, ti znaš što ti govoriš. Šte? Ha? Jel imaš ti šolde za plat kredit? Odakle meni šolde? Ti njega. A znaš kad će baba umrit? A slušaj, niko moj ispod 95 je riknija. Niko! Lipo, kakve sam striče, ti će prebaciti totku. Of, ja. Slušaj me, Antu. I kad nema Ante, nema problema, razumiješ? Čekaj, Joke, moja te ne prepozna, si normalan. Ti znaš šta govoriš? Bože me prosti, oš u crnu kroniku da završimo. Oh. Ubežu, di si sakrija moj kušin, a? Ajme, i tebi se, pred smrti se sve pomrači, razumiš? Ajde, pomraći ću ja tebe, vrati mi moj kušin. Ne diraj. Dobro, Lujo, šta ti radiš, a? Šta ja radim? Došao sam vidi na čemu sam. Tvoja tetka mi je ponudila po hotela. Jebem ti. Ma jesi našla kome ćeš ponuditi? Sam što sam ti dobila! Slušaj me, Memo. Pa slušaj, brate, imamo jednu strašno zajebanu situaciju. Ja ću ti to reći samo jedan put. Ako ona babetina proda hotel ono lupežu, pa mi smo svi na ulici, Memo. Pa šta, čovječ, ja onako spavam podrum, jesu me briga. Pa neš onda imat ni posta, ni podrum. Ni ćeš spavat, razumiš? Aj, baci onog prdanju, razumiš, umore malo sive ga gurni, nek se utuši i rišili smo problem. Neću, ban, zbog tebe u zatvor, neću van da radim ništa, džaba. Eto. Pa evo, reci da i ovo je tvoje, evo. Ne, hoću platu. Pa šta me tlačiš, šta me sikiraš kad znaš da sad nema šoldi? A ovo je pitanje života i smrti. Voću maje lipi. Štrajka M. Samo da znaš da si budaletina. Da si kretino, da si budaletina, da si majmun, razumiš? Konju jedan, budalima. A ti su šoldi koje mi duguješ? A otkud meni jednoj šoldi? A reću, Anđe, da si varalica. Ajde, srami se, tako stara, tako laživ. Prešutila si da si prodala svoj hotel njezinoj materi. Ajde. Daj mi šolde koje mi duguješ. Ma to je bilo prije 50 godina. Dug ne stari. Ajde, sve ću reći, Anđi, sve ću reći, Anđi. Dobro, ajde, pusti me, a ja ću ti vratiti pola. Ne, hoću sve. Sve i to sa kamatama. Razumiš? S kamatama. Ma crkni vraže. Ti ubeš u jedan, znači ti si mi ukrao. Ti si mi ukrao, jeli? Daj mi taj kušin, to je moje. Ma pa se ti imaš novi, a ja nema nikakav. Sad ću ja tebe, baš, sad, ti ćeš u moj šoldi.
ti? Idem, Emo. Idem i ne vraćam se više. Jao, jel to idemo negdje, a? Gdje ne ćemo? Idemo. Pa ti ja. Ne idemo nigdje zajedno. Zašto misliš da ću te voditi sa sobom? Neću. Pa daj, molim te, povedi me, daj, molim te, povedi, molim te, kad te molim. Emo, neću, gotovo, ne. E, dobro, onda ću ja svima reći da ti odlaziš. Pa reci, baš me briga, i onako odlazim večeras. Sad ne bišo i da si me zvala, eto. Eto, nisam. Bok. Ha. Idem. Moja Anđel, ti si lakovjerna ka malo dit. Joker ti obeća da će ti skinu mjesec iz zvizde, a te privario, a ti povjerovala. Jel, nije mene niko privario. Ja sam dobro odabrala sve. A kako tebe nije sram tako nešto govorio, žena te doma čeka. Ma koja žena, šta će mi sad kad ti bi moja napoko? E, neka je Joker vodi sa sebom, meni ne treba. Nego reci ti meni, koju stranu kreveta da uzmem? S ove lijeve strane mi nekako pada sunce, a? Kako moraš biti taki čovjek? Pa nemaš ni mrvu srca. Ja da nimam srca. Pa ja ovo sve radim radi tebe. Radi mene. E. O čerto ludo, a? Evo, evo. Ne znam s koje strane postelje spavaš. Dobro, zašto on ovo mene pita? Aj, reci mi. Zašto, a šta tebe briga? Pa pitan te, s koje strane postelje spavaš? Na desno, zašto? E, pa dobro, onda ću ja uzeti tu desnu stranu. Joke, kako ti ovo možeš slušati? Kako možeš da si se tu kepija, pa vidiš da će ti ovdje uzeti po postelje, po sobe, po... Po svega. Razumiješ, ja ću mu sad sve reći, ja ću mu reći... Ne, baš briga, više. Prijavit ću vas oboje, jeste me sad čuli? Molim vas. Što ja prijavljio, pa i ona je popila, pa nisam samo ja. Pa nemojte, policiji gazda, molim. Pa nije policiji, nek ću vam rište boravišne ove dozvole radne, razumiješ, ste to tili? I platu da nam rišiš. Eme, platu, ti ka čavka neka, platu, platu. Ima Anđa nešto u bićvama, to ću je mazni baš ti dat, eto. Samo me rište te gerijatrije i ti staraca, molim vas. Ja bi pristao ako će i ova Božena pristati. Božena ne pristaje jer odlazi večeras, eto. E, ako ona odlazi, ja nastavljam dalje sa štrajkom. E, onda i ja štrajkam i sad nećete dobiti ni platu ni dozvolu. Zašto tu? Juj, prepade me, šta ćeš ti tu? A ja tebe pitan, šta ćeš ti tu? Šta ti imaš mene pitan, šta ću ja ovdje, pa ja ovdje radim, voda mi je to posao, šta ćeš ti tu? A Luce je tu sakljena neke šolde. Ovo je sobi. Jeli? A dedo, jesi ti siguran da su šolde tu, a? A jesam, naravno, divi drugi. Pa ja, ako si siguran, ja sam vrši napadne. Sve, vrši sad napadne. Više! Ostavi niko lisa! Ostavi niko lisa, ostavi ga! Ostavi me! Ostavi! Udija! Udena! U pomoć! Ostavi, u pomoć! Ostavi, ostavi! Nemo! Nemo! Nemo, otvori! Nemo! Više, probućeš svijet. Da vidimo gdje se šolde ostavila. Gdje si šolde, gdje su šolde? Gdje su, gdje su, gdje su? Smo pregledali, smo pregledali. Ha, ormar, znam ja da si ti samo u ormaru meni sakrila. Memo. Šta je Memo? Memo. Jer se tako zove onaj bandit. A čekaj, šta je sa opet napravio? Izbacija me iz Lucine sobe. Samo sam tražila svoje šolde. Kakve šolde? A šolde od svoje polovice otjela. A čekaj, nemoj mi reći da ga već prodala, jer... Prodala ga je tvoje pokojne materi, pokojne duši, ma. A ja od danas nisam dobija svoje šolde. Ma čekaj, gospe, pa nije to valjda istina. Ajde, dođite odmah, dođite, evo sam. Evo ide. Ajde, dođite, noge lagane. Moramo izbaciti onoga tovara. Svašta crna zemlja na sebi nosi. Memo! Juj. Memo, otvori vrata! Eto me gazdarice, eto me, nešto se vrata zaglavila. Ajde, ma šta ti radiš tu zaključan, šta radiš zaključan? Ja sam ovdje zaključan, nisam ja zaključan, ako se vrata zaglavila, a ja došao ovdje po posteljinu. Ma daj mi moju pokretninu, šta ti ima? Ne, posteljinu, posteljinu. A posteljinu, ja. Šta ti hoćeš, šta? Ja sam mislio da bavim dakle... Aj, prestani mi pitu, prestani, hoću još slušati tu tvoje kukumakanje, šta hoćeš? Da malo uzmi bar jasno uše ko me vrat dole na boke spava na ono samo... Ajde, dobro, ajde, ajde, imam srca, ajde, evo ti ovaj nakon ništa ne valja, ajde, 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 Bog, ajde.
majko moja, koga meni Jole sve podmeće uvijek, majko. Pogledaj ti koji je ovdje nered. Moj Ante, moj Ante. Ništa mi ovdje nećemo naći, ništa. Čini se meni da je ona sve te pare spiskala. A, ne vjerujem. Ona je prevelika cicija. Rujo je postao suvlasnik hotela. A jel? A niste platili moj dug, šta mi je drugo preostalo? A ti, nesrećo, di si od nja moj kušin, a? A di su moji šoldi? Ma, znate šta, ma ne mogu vas više gledat. Ma pun mi vas je kufer, izlazite svi vanka. Aj, svi vanka, ajde, zov van. Pa ja sam ti tetka, pa ne moraš sa mnom tako, pa daj, reci mu da mi vrati moje. Ma oni nemo ti je uzela taj tvoj prokrati kušin. Ma, idim se, briga me šta si mi tetka, tetka. Ti lasi me, izigrat zmi, urina jedna, izlazi vanka iz moje kuće, izlazi vanka! Mene ne moš odavdje potirat, ovo je moja polovica. Ma nemoj. Jes. Ona je to davno prodala mojoj pokojnoj materi, ja sam sad ovdje jedini vlasnik, jedan na jedan, duša moja. Ne idem van bez mog kušina! Da ideš ti van bez kušina i bez kušina! Ja sam ti familija! Šoldima i kućama, da smo svi familija. A da mi treba nešto dati, onda ovako. Ajde, tragu. Ajde, moj oke. I prakt me skoro tresija, i prakt. Tribala si prije nego što si izbacila babu, pita di je sakrila šolde, razumiš? A šta ti je to, joke? To je sve od babe za onaj svit. Ma daj, ma šta traljezgaš, šta bališ, šta baljezgaš, joke, joke. A unutra ti je sve ono što ti treba i za ovi svi. Ađe, moja, nisi mogla ništa pametnije napraviti nek što si se udala za ovog joku, ode, aj pogledaj, pogledaj, aj. Ma joke. Sad udaraš. Možda ti me balon, nego da te, neću ti reći. A evo ti Ben-Hur. Gazi, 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 amiral, amiral, amiral. Gazi, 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 amiral. Ej, devojčica mala, neka natoči neki alkohol za mene, moja mokra brat. Šank je zatvoren, gospodo. Se vidja lupeža. On će našu dicu slikat. Neka uzeli smo mu dobra mera. Sad neće više pada njemu na pamet da pojavi sebe tu. Američki izrod, mater mu njegovu. Sestro, aj nam daj nešto piti. Grlo će nam se osuši, da? Lijepo reći, to je ozbiljna situacija. Joke moj, pa da je Shakespeare. Joke moj. Šta cviliš? Aj se ti nemoj smijat tamo. Evo jedan raz mi je Joke moj. Šta su stavila japanske kuglice, šta ti?